neki izraz lica kao da ne znaš ko sam. Jel možeš pa da nas naučiš nekoga iz... Ko je? Prva ljudka koja se pojavila je moja sestra od Ujaka. A ne prvo, nego ova posljednja, nešto si ovako ne gledao. Znam ko, ja ne znam prvo... Sačekajte priču. Vjerovatno neko iz podrške, iz od administratora. Dobro, da, možda. Dobro, nisam loše shvatila. Nisam nikad vidio ljude. Nisam tu, ne znam, ajde Sandi, Salilu, ne znam, gdje inače sam. A moguće da se javili, hvala im puno na čestitkama. Bilo mi ja sam vidio ko je bio tu trener. Dosta ljudi se nije snimalo. Dosta ljudi se ne snima iz moje podrške. Ja sam insistirao ljude koji su mi još bliži od ovih ljudi da ne eksponiram članove porodice, nekog kog ja jako izuzetno volim i cijenim i poštujem. Također, vjerujem da je sve, nadam se da je sve i vjerujem, jer samo ne budite dobri kao što jeste. Vidimo se, Bože zdravlje, uskoro. Milo mi je to da sam vidio, tu je moj drug reprezentativac kickboksa. On je poslao čestitku, on je tu svake godine javio se. Fatke je isto tu, Marko Vukotić, Milo mi je da sam vidio sam da sam... Milo mi je da sam vidio... Brunčević, bravo, on je bio isto Enko, pozdrav za brata također. Da, sve sportisti, čini mi se. Sve su danom sportisti, pozdrav i za Šaka također. Kaže mi, devojka prva je, znači, sestra od... Nije... Sestra od Aja, sestra od Ujaka. Od Ujaka, aha. Sestra od Ujaka, od majčinog, rođenog brata, to jeste brata blizanca. Sestra, da. Tako je. I eto, Milo mi je da sam ih vidio, ima tu još dosta njih. Hamada nisam vidio, Milo bi mi bilo da sam ga vidio. Još dosta, neki stvarno ne mogu da se snimaju i nisu za javnost. Pa dobro, naravno, ne mogu svi, da. Ne mogu svi, ni da. I ne žele svi. I ne žele svi, ali Salelux želeo. Ne znam onda gdje ga nađeš. Hajde, objasni mi. Još ja gledam da sam je nešto propustila možda. Ja stvarno, nisam se ni čuo, nisam ga nešto ni vidio. Jesu se družili, jesu se viđali? Nismo se ni družili, ni viđali. Mislim, o... A neka, nema veze. Naravno, neka. Neko voli. Bio je sa mnom u emisiji kod Dalile i pita Dalilu, pošto on se kao aktiva na TikToku, znaš, i pita Dalilu, kako da se snimam, šta da radim? Kaže mu Dalila, prvo bre, skloni one šustikle iza sebe što su ti na snimku. Vidim da je stavio ovo, ove sad slike kao, sad je ove, čovjek se ne druži sa mesom. Treba da vodi računa o pozadini kada se snima, da. Dosta njih, kako se zove, ne mogu da snima koje bih isto volio da vidim, a nadam se da će mi sutra stići, ili kad treba da stignute čestitke, drago će mi biti, a i ako ne stignu, znam da je svakako sve pod kontrolom. Naravno. Tako da se brzo gledamo. I nastavljamo s trenizima, svima želim čestitke. Veliko društvo, momačko što se kaže, ima vas. Lepo. Hvala puno, Ivana. Hvala tebi, Mensure. Idemo na sljedeću video čestitku pa ćemo da prokomentarišemo.